Gospodine Kuzmanoviću, igrali ste sa Lužnicom i meni ovaj meč u ovom trenutku nije tako bitan koliko sve ukupno da se vidi koliko mogu oni koji traže svoje mesto i vi ćete tu sigurno imati određenu procenu. Kroz prizmu svega što se događalo ove nedelje, želim da čujem vas u oči sledeće utakmice protiv Kopaonika. Pa dobro, mi smo danas organizovali utakmicu i to bi trebalo da bude na neki način i neka praksa da ipak igračima koji možda nisu skupili neke minute u prethodnim kolima, da im damo šansu da budu i u malo toj igračkoj formi, a isto kao prilika da proverimo u kakvoj su formi i koliko mogu da nam pomognu, koliko mogu da pomognu ekipi i na kom mestu i koliko. Tako da evo jedna utakmica koju gledat ćemo da praktikujemo da, u toku nedelje da to odigramo. Pa da kažem, sledeća utakmica mi igramo protiv Kopaonika. Normalno svaka utakmica treba najozbiljnije da se shvati, ja tako prilazim svakoj utakmici. Nadam se osvajanju 3 boda i da sa puno optimizma idemo u derbi kola protiv Moravca i Zorjona, ali pre nego što dođemo do te utakmice čekamo Kopaonik i pripremamo se kao najvažniju utakmici u sezoni. Prošli put kad smo završili utakmicu, nekako smo zajedno konstatovali da još uvek slažete kockice, da još uvek tragate za pravom formacijom. Sigurno da vam određeni problem prave i bonus igrači. Sada će steći pravo Petar Mitić, uskori Nikola Ćirić. Tako da, da li u svojoj glavi već imate neku projekciju, možda nešto drugačijeg tima? Pa svakako da neki igrači su nam bili povređeni, neki igrači su došli u poslednjem trenutku, neki igrači još uvek dolaze, jako je teško u tim uslovima kada možda i očekujemo da prvih nekih 11 ili igrača koji su u najboljoj formi ili igrača koji na osnovu nekih prethodnih perioda možemo da kažemo da će biti neki koji nam donose bodove. Nažalost, nismo bili u situaciji da počnemo sezonu na takav način, ali gledamo da iz svakog treninga izvlačimo maksimum i nadam se da će svi igrači dostići onu formu koja nam je potrebna i jedino tako možemo očekivati da pobeđujemo iz nedelje u nedelju. Šta imate od informacije kad je Kopaonik u pitanju? Pa Kopaonik tradicionalno ima određene probleme i sada će ih imati pred ovu utakmicu, kao manje više svi. Čvrsto je jedna ekipa koja u trenutku kada je potreban rezultat preskače igru, imaju par igrača napred koji mogu da dođu do te lopte, da skoče, da ostave. Zavisnosti kako ćemo braniti tu drugu loptu, koliko brzo ćemo se spuštati da pokupimo tu drugu loptu i koliko igrači budu stvarno ušli takmičarski. Ja insistiram da mislim da nam još malo nedostaje taj takmičarski duh i evo i ovdje na ovim utakmicama gledam ima tu prostora mnogo da se napreduje, ali gledajući i ove druge ekipe i druge rezultate i uopšte niko tu nije skočio sa nekom formom da kažem da su stvarno dostigli, svi još uvek sebe traže, pa tako i mi. E sad, danas je stekao pravo Petar Mitić, jedan dobar fudbaler, školovan. Hoće li debitovati u nedelju i koje računje? Pa Petar Mitić, ja sam dugo i trenirao sam u mlađim kategorijama i bio je par puta u klubovima u Radničkom, u Sinđeliću koji sam ja trenirao. E sad, Petar je došao pre 3-4 dana, znači još uvek nemam uvid u njegovu fizičku spremu i koliko on može da izdrži. Ovo je bio prvi neki test. Korektno odigrao danas. Da ga vidimo, znači pa sigurno on ima taj, sami ste rekli, školovan igrač, iskusan igrač, već bez obzira na godine, on je 90. godište. Ali opet kažem samo spreman igrač možda pokaže svoj potpuni kvalitet i još uvijek nismo sigurni da li on i koliko može da izdrži u nekom ritmu. Pa ćemo na osnovu toga i gledati u kom trenutku i da ga koristimo i koliko.
On je u ovom trenutku u odnosu na, na značaj utakmice, rekao bih, samo neko ko je novo lice, inače sve ostalo se očekuje u onom smislu kako bi trebalo, s obzirom na, na to da se igra na svom terenu. Pa da, dobro, mi moramo da pravimo za pobednički mentalitet, to znači da uvek dodamo onoliko koliko je potrebno da se utakmica završi u našu korist i to kad budemo dosigli i kada igrači apsolutno shvate da uvek ima prostora da se doda malo više, onda nećemo ni brinuti za rezultat.